Gostima, ljudi moji, ima Stojke Car danas. Danas će za vas Stojke Car malo da igra fudbalske igrice, naravno. Izvinite ako se derem, ali oče imam dobar zvuk. Šalim se, ljudi. Probija. Idemo sada tu i Lukaku. Idemo na kup. Idemo da nađemo nekog. Ja ćemo za čel. Ne možemo za čelci. Dobro, igrat ćemo protiv. Možda ide. Došao je protivnik. Idemo da igramo protiv protivnika. Utakmica je krenula, naša lopta. A, jao. Pas. Idi sada, imaš otvoren prostor. Idemo sada. Može pas na drugu. Ajde, idi, idi, idi. Long pas. Probao je i za malo. Probao je to na pamet. Igrač. Bu. Partizane. Volimo oči. Sada ćemo izgubiti. Opa, idi sad, idi, ajde, ajde. Otvoren prostor, idi majstore. Pas tamo, idi, idi. A sti. Sti. Aj. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Tr... E, bez trka. Idi sad. To da je neko ne igra i sam. Tu pson je gotovo polo vreme. Aras. Idi, idi, idi. Preka lopta. Ajde bre. Trči, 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 trči. Ajde, ajde, ajde. Ljudne, opo. Oj, oj, oj. Glupo je kontrole. Ne, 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 ne. Ma ne može, bre. Idi, golmane, idi sad. Pas. Ne. Golmane. Dobro što si ovo spasio. I... Aj... Ukliži... Ne, sačekaj, sačekaj, polako. Ma bravo za blokirani šut. Trči, trči long pass. Long pass, menjaj stranu, otvoren si. Možda šutaš, možda šutaš. Joj... Može long pass, long pass? Ide, oj, penal. Oj, ja, offside. Osnovna šesta minuta bit će 0-0, čini mi se. Ja. I gotovo, utakmica. Odigrat ćemo još jedan put.
Liuoptu prie magomenu. Устранить прямогомену. Это хоть прямогомену. Сад гомен ало фау. Може на лонг пас. Или сад, айде, слободан простор. Ай, како си промашио зицер? Zicer lik promaši, pa ja bi ga šutnuo, brate, pod prečku, da se sve čuje. Bože mi se čuje. Ne možeš dati zicer. Kada se onda futbale, brate. Idi, ajde pas. Idi sad na možda centar šut. Idi na šut. Uj, korna. Ne, teo sam ovog pas. Teo sam long pass. Što? Tuf! Bože me. Moje slički. Napadni! O, bož, kako ja igrača imam na kupu. Bravo, majstor. Idi. O, prejaka lopta. Prejaka lopta za strajkera. Ide, ide. Aj, malo prevrni ga, nešto uradi. Idemo sada, idi. Ako, penalti, bre. Ali ja ovo računam kao da nije gol, tako da još uvijek je 0-0 za mene. Idem, ajde majstor, trčim. Znači neko, sam ja to kliknuo, ovaj, shot, ne mogu veram. Šta za shot? A ko ovo praviš? Jeb! Kako si ovo promaš? Ni Bog ne zna... Kako si ovo promašio? Majka ti ne rekao si ovo radio. Bog te. Može za centar šut. I bit će ko? Može. Prošetaj se. Idi na šut. Daj ga bre, daj ga. Znači, imam čips. Budi, most, ođi, moj uđi, kabre. Idemo, bre. Idemo na pas. Trči. I na šot. Kako si joj promašio? Mama ne zna kako si joj promašio. Znači, tvoja mama ne zna kako si joj promašio. Ja. Beži. Ja sam glup. I, aj, što si stao, glupane? Ama, glupane, što si stao? Idemo. Možeš, idi sada prema, ajde, ako promašiš, možeš ga, ajde, zabij ga, bre. To je ja. Šta je s ovim World Cupom, brat? Znači, ljudi, poludeću. 85. minut pobjedit ću. Poludeću ću pobjediti. Možete da šut. I... Pokušaj. Idem, šut. Pa
Како си топ? Боже, боже. Сам пред голом место да је звизне. Он се бода. Јој, то је било то од овог клипа. Нас сте уживали. Ако јесте, оставите лайк и суб. Ми се видимо у следећем клипу. До тада поз. Лайкайте, субскрајбите, шарите поз.